Ne magarci magarza. Pick that cotton, pick, pick, pick. Fill that bag up quick, quick, quick. The more we pick, the more the pay. Let's work hard the whole darn day. Urelem, momci, pausa 5 minuta. A što samo mi beremo pamuk, a Mila sedi i peva. On kaže da je i pevanje rak. Ma nemoj, baš je pametan tvoj Taja, ko da nije običan miš. Zdravo, amigos. Rado ću vam pomoći ako mi date nešto da pojedem. Por comer. Šta je sad ovo? Je ti to stomakrči, momče? Jeste. Užasno, mora da si mnogo gladan. Pa da bome, 3 dana otprilike nisam jeo. To stvarno je vrlo hitno. Možemo li dobiti nešto klope na kredu? Na koju kredu? Na račun jednog gladnog prijatelja. Evo, prijatelju, gomila jabuka i šargarepa. Muchas gracias. Ovo je stvarno bio gladan. E, dobar vam dan. Jeste li vidjeli jedno nevaljalo magare? Jesmo, mnogo je sladak. A šta će vam to magare? Da mi radi. Nego šta si mislio? Čekaj samo da te nađem, leštino jedna. Nije ni čudo što taj mali magarac je pobegao. Taj tip je Zlatko najpodliji kopač u ovom kraju. E, pa onda da požurimo i da pomognemo našem malom prijatelju. Hajdemo. Aha, tu si! Tražite li možda zlato u tom blatu, gosin kopaču? Govori da je moj magarac! Ovo ti kijanje baš nije trebalo. Puštaj, nemam nikakve veze s tobom. Sve ste na mene stali, čiko. Uhvatio sam te. Ne daj se, drugar. Gotov si. Vidi, kopač je ponovo završio blatu. Mora da mu prija zbog reume. Osvetit ću vam se svima. Gde je moj magarac, govorite, gde je? Ne tražite ga ovde, gosin kopaču. Nije ovde. Gubi vi se s putem? Sad! Čuvaj! To je moj magarac. Brišimo dok još možemo. To je moj magarac. Ima da radi. Nastvorite ga hranom za nedelju dana. Ima da ide uz planinu. Zar ne možemo ništa da uradimo? Ne možemo sve dok je on vlasnik magarca. Ne zabušavaj. Napred. Lako, polako, momci. Zar ne možeš brže, vole? Pa nekako mi baš nije zgodno, mile. Sačekajte malo, gosin kopaču. Došli smo da nešto para i hoćemo da kupimo od vas magarca. Daćemo vam $23.29. Jel važi? Jedva smo nekako došli do para. Važi i dogovoreno. I vidite kako smo se lepo i pošteno dogovorili. E pa takvi smo ti mi. Jao! Pomoć! Divno smo ovo izveli. Da, kao i uvek. The need for cash is not forgotten. So once again we're picking cotton. Picking cotton can be fun. Once you know just how he's done.